Antonina Tea Sava, mlada pijaniskinja, bila je ovde pre... Godinu i... Pre nove godine, pre 2008. Jel' tako? Da. I mogu da vam kažem, kad ste mi poslali sve ovo na mail, videla sam da je vama bila izuzetno uspešna ta 2008. godina. Pa da, stvarno je da, bila. Da, da, jako plodna. Stvarno da, je da, bila. Da, da. Pa u martu 2008. imala sam čast da učestvujem na prestižnom Evropskom festivalu u Milanu, gde sam promovisala veče srpskih autora, savremenih kompozitora. U martu takođe iste godine došlo je priznanje, prva nagrada na evropskom takmičenju u Torinu, zatim snimanje sa kvintetom Šostaković, nastup na Centralnoevropskom festivalu Mittel Festu, nastup u Monte Carlu po pozivu pijaniste Bišopa Kovačevića, dve prve nagrade takođe na međunarodnim takmičenjima konkurencije do 25 godina starosti, tako da mogu da kažem, pored priznanja na takođe koncertne sezone u Trstu, da možda jedna od najuspešnijih sezona pored 2000. godine. To je teško održati? Pa teško je postići uspeh, ali je istina da je još teže održati ga. To je tačno. I šta je ono što spremate sada za 2009. Ili imate pozive? Poziv za saradnju sa pijanistom Bišopom Kovačevićem u Londonu, znači za nastavak saradnje, zahvaljujući preporukama u Monaku. I takođe neke projekte koje bi trebalo do sredine 2009. da se ostvare u Belgiji i u Italiji, a kraj 2009. je malo vezan i za Srbiju, tako da to ćemo o tom potom. Da. Gde vi živite? Trenutno živimo u Trstu, u Italiji. Dolazite često kući? Pa koliko god mogu. A gde je kuća? U Kragujevcu. Je li to smetalo da se vi, na primjer, otisnete u svet? Jer mi smo opterećeni time, znate, da male sredine sprečavaju, ne daju mogućnost. To što ne mora da znači? Pa zavisi dosta od pojedinca, ali moram da priznam da nije lako, iskreno. Ako da kažem da decentralizacija u Srbiji svakako jeste put i neka borba koja nam predstoji. Jel vam pomažu ljudi? Pa ne mogu da kažem da nije bilo pomoći od strane prijatelja i prijatelja umetnosti, od ljudi od kojih to možda nisam ni očekivala, ali velika težina je na nama samima, na našim porodicama. A kad se obratite, na primjer, nekoj instituciji koja treba da podrži talente i mlade, da li oni vas pozovu da vas čuju, da vas vide? Ili je to uvek sve napismeno ili šaljete trake? Kako to radite? Što se tiče stranih fondacija, najčešće se rade audicije putem naših diskova koje šaljemo i putem preporuka sa međunarodnih takmičenja ili prestižnih pijanista. A ovde? A kod nas moram da kažem da fale dosta fondacije i da na našoj generaciji možda predstoji da se borimo za još mlađe, da nešto promenimo i da više uložimo u njihov napredak. Kao što mi nismo imali te mogućnosti. Šta ćete mi ocvirati? Mendelsona, Etida u A-molu. Jel hoćete? To volite? Pa da kažem... Da. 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 Dođite za to. Ovo je vaš pehar, da. Je tako? Sa jednog velikog priznanja, s jedne strane.
A ja obično od Teleflore uvijek dobijem sveće da nagradim umjetnika i hvala vam što ste nam priredili tako jedan lep koncert i hvala vam te, a puno i puno sreće. Hvala vam puno. Hvala vam. Sve najbolje.